E, spomenuo si ti, Boba, funkcionišete i dalje super. Evo, u moru svega ovoga što se dešava. Razni razvodi, Toni Dragana, Haris Melina. Uče, kako ti gledaš? Jel imaš neki komentar na to? Jel imaš neki savjet da daš? Ti, Boba, i dalje trajete, nikad se bolje niste slagali, nikad više niste radili. U čemu je pora? Pravo da ti kažem, znaš, kad se venčaš, ja ne znam da li si ti pročitao onu knjigu Brak? Ne. Pa, znam da nisi. Ok. Šalim se, naravno, takva knjiga jednostavno ne postoji. Dobro, ako ima neko štivo. Prosto, ja mislim da su to neke potpuno individualne stvari, nekako ljudi odluče da li mogu zajedno ili ne mogu više zajedno. I danas je to postalo potpuno prirodno i normalno. Ja lično mislim da je Brak prosto jedna institucija koja treba i mora da se neguje do granica u kojima ti ne gubiš svoj kredibilitet, ne gubiš svoje dostojanstvo. I ta ljubav uvek na neki način ipak ona mora da se neguje. Ne sme taj žar nikada se ugasi. Zaista, to sigurno. A ako se desi, Bože moj, bolje je dobar rastanak nego... Kako ste vi, vratno ste... Kako ste vi zajedno, ti Bob? Pa, mi smo se venčali 97. decembra 1991. godine. I... Znači, 31. I zabavljali smo se 4 godine. Znači, vi ste 37 godina, ja sad dobro još 24, 33, 37 godina ste. Pa ste imali u tom periodu neke krize? Kako ste kroz to prolazili? Normalno je to. Je li bila nekad on stvarno kriza kao, e, vidi, stvarno ne mogu, to je to. Ili sednete, dogovorite, ili si ti ta koja je mudra. Ja mislim da je to sasvim normalno, da se u životu ljudi dešavaju up and down situacije, ali mora da gledate prosto neke prioritete i da ja lično ne verujem da će svaka nova ljubav da bude nešto što će biti trajno. Ako ne postoji rešenje gde se ta ljubav i to poštovanje ne neguje, onda bolje dobar razlaz nego loš brak. Boba i ja smo ljudi koji smo prošli te dečije bubice još mnogo, mnogo ranije. On je čovjek bio veoma ostvaren u svom profesionalnom životu što se tiče tenisa. Posle toga je nastavio da se bavi sa nekoliko različitih poslova. I to veoma, naravno, uspešno. On je čovjek koji voli život, voli porodicu. Ja sam osoba koja volim da pratim nekoga i osoba sam koja ipak volim da imam neko čvrsto rame da mogu da se oslonim, a ipak volim da imam jaku ličnost pored sebe. Vrlo kompleksno je to sve što si rekao. Vrlo, vrlo, vrlo jedan specifičan odnos. Mi smo ljudi koji naš odnos veoma zaista negujemo i mislim da svi ljudi koji neguju odnos, da to nešto ima i prave se dobri rezultati. Pa ako se baviš tim i onda i ako mora... se trudiš, ali opet kažem, ništa nije... Ne možete vi nikada da potpišete i da garantujete da će to trajati zaista ceo život, ali ako se trudite... Isto je na prvi pogodili ovako sad kad si čula, evo, stvarno je bila epidemija razvoda, jel te onako to iznenadi, ili negde očekuješ? Ne, nešto mi je posle ove korone, moram da kažem, pogotovo što su to neki moji prijatelji i naravno ove koje se ti spomenuo, to su ipak javne ličnosti i ja ne bih volila da komentarišem, pošto su to ipak naši prijatelji. Ja sam žena koja prosto razumem i uvijek ću biti na strani žena, kao što ti verovatno na strani muškaraca, ali nikada se ne bih involvirala jednostavno u njihove odluke. Verujem da su oni uradili za njih ono što oni misle da je ipak najbolje. Najbolje. Da. Ali pazi, veze kao tvoja Bobina koja je počela stvarno neverovatno. To je bio stvarno jedan spektakl. Mislim, ja se svega toga sećam. Vidite ljudi posle šta imam ovde u studiju, nećete verovati, ali to čeka malo kasnije. Pustim, kad budem pustio malo snimke sa svadbe. Je li istina da je on gubio mečeve da bi se video s tobom? Da, jeste. Mislim, to je zaista nešto neverovatno.
Ali on je znao tačno koje, gde može. Meni je bilo nešto neverovatno kada je on, recimo, želeo da izgubi meč. On kaže, ja baš bih voleo, ali ipak je on čovjek profesionalac, znači ne možeš ti sada, što se tiče tenisa, sad da dođeš na teren pa da ne igraš, mislim, jedino da si povređen i to. Ali nekada je želeo, a nekada prosto nije mogao da izgubi. Ipak je Boban veliko svetsko ime i zaista veliki profesionalac. Ja se sećam meča protiv McEnroea, to je bio dobro. To je onako najupečatljivije bilo. A je li ste da je Raka Đokić bio protiv vašeg spajanja? Pa to što se desilo sa Rakom Đokićem, to je bio jedan veoma specifičan moment kada smo mi snimali tada u Beogradu sa Gidrom scenu Udri Mujo. Pesma protiv koje sam ja bila životno, recimo, da je ne snimim. Zato što sam ja stalno mislila da i uvek sam mislila da pesme treba da je budu nekog drugog karaktera. Mislim, i to. I kada je stigla ta pesma, ja sam snimala tada sa pokojnim Gidrom. Mi smo snimali to na jednom sportskom centru, pored jednog bazena. I ja vidim, prolazi jedan, pošto inače imam percepciju od 360 stepeni. Vidim sve što se dešava. Da, vidim sve. I sad ja snijem Udri Mujo i mi snijemo te kadrove i oni kažu, moraš da gledaš u Gidru, ali ja vidim, znači, vidim da prolazi neki visoki, zgodni muškarac u nekoj crnoj kožnoj jakni. Znači, prosto ga vidim. I ja pitam Raku posle toga, ja kažem, Rako, izvini, molim te, ko je ono bio tamo? Kaže Raka, ma nešto kao bez veze, ono. Mi sutradan, promjena scenarija, šta se dešava, kao snimali smo sve, završili smo u Beogradu, idemo, snimamo u Vršcu na onom malom privatnom aerodromu, gde tada mene kao otimaju, odjednom promjena plana. Dobro, ja sam bila onako osoba koja sam u principu veoma verovala Raki i mi smo odšli u Vršac, snimali smo tada tu scenu. Završava se snimanje filma i mi imamo premijeru u Domu sindikata. Ja sam bila tada u garderobi, ja sam se pozdravljala sa novinarima, sa glumcima, to je bila premijera filma, mi smo se poklanjali. Posle toga smo ostali da popijemo piće, da se malo družimo i dolazi bata, pokojni bata Živojinović. I on meni kaže, šta stojiš tu? Kaže, evo, znaš ko ti je tamo? Ja kažem, ne znam, mislim, ko sad može da bude tamo? Pardon. Pa kaže, evo ti ga tamo, Boba Živojinović. Ja kažem, molim, i ja onda ustanem i ovako, samo slalom kroz publiku, ovako, da, i onda dođem do njega, do Bobe, ja kažem njemu, ja kažem, pa gde si ti do sad? To si mu rekla. I? Šta je rekao? Mislim, to je dobar start. Sad kažem, da. Na to ne možeš da ostaneš, i si mimo. A on ovako gleda u mene, pa kaže, pa tu sam. Došao sam. Došao sam, da. Ja kažem, dobro, došao. I to je bilo to. I to je bilo to. I tako smo se prvi put upoznali. Bilo je to, znači, na premijeri mog filma. Neću nikad zaboraviti taj trenutak, pošto je taj trenutak, mislim, momenat jednostavno kada na neki način, kao da smo se prepoznali. Da. Kao da je to neka osoba koju... Poznaje. Ja njega u stvari poznajem i nismo se dugo videli i sad se vidimo posle toliko vremena. A ti si svidao na prvu fizički? Kao frajer, odmah ti si svidao? Ja sam Bobu Živojinovića videla prvi put u stvari srednja strana TV Novosti. Aha. Kada sam otvorila srednju stranu TV Novosti i sad vidim onako jedan prezgodan momak, to je bio neki forehand, gde je ona majica se podigla njegova, on je bio preko dve
znači, strane, gde sam ja pitala mog druga, ja kažem, čekaj, pitam ga, ko je Boba Živojinović? Ja vidim da se čovek bavi tenisom. I onda on meni kaže, kako ne znaš to? Pa ja kažem, pa ne znam, mislim, ne bavim se. Ne stižem da gledam, ne vidim. Ne stižem da čitam novine, radim dva koncerta dnevno. Ne znam, ja nisam bila tada devojka koja je izlazila, niti sam znala gde se izlazi. Ja sam bila devojka koja radi, jednostavno. I onda on meni rekao, on ispričao mi dosta lepih stvari, mislim, ispričao mi sve ono o njemu onako nekim kratkim crtama i ja sam tada poželela njega da ga upoznam. Ali on tad bio single ili ne? Šta da li je? Je on bio razveden tad ili nije? Pa ni on nikad nije bio oženjen. A nije oženjen, nije imao da bi izvini dana. Ali tad je bio slobodan u tom trudu. Pa, bio je slobodan. Jasno, sve mi jasno. Ok, sad imamo ovde igru kontra šot, sad će se pridružiti Tijana i samo te pitam, evo još jednu priliku, ja sam čitao da on imao stvarno nekada vratno iznenađenja za tebe. Jednom je iznajmio ceo sprat, je li aviona ili čega, pa neke krabe, neka ludila. Da, sa njim je uvek zanimljivo i nikad nije, sa njim nikad ne može da bude dosadno. Boba je čovek koji je ipak čovek koga sam ja tek posle na neki način zaista mnogo zavolela i uvek je zanimljiv, uvek je interesantan. S njim je veoma zanimljivo živjeti. To ti bere.